ništa. Vaše drugo pitanje. Donc, la garde à vue de Monsieur Durov. Je vais être ici i pritvor gospodina Durova. Ja ću ovde biti veoma jasan, zato što sam puno toga pročitao, što je netačno. Francuska je zemlja koja štiti slobodu govora. Francuska je zemlja koja štiti i voli inovaciju i preduzetništvo. Ali mi smo zemlja gde postoji podela vlasti, i imamo pravdu državu koju kontrolišu nezavisne sudije. I to je nešto što je dobro. Tako da što se mene tiče, ja nisam znao da gospodin Durov dolazi u Francusku i to je sasvim normalno, zato što ja zapravo ni ne treba da znam ko ulazi u Francusku, ko iz nje izlaze, bilo da se radi o francuskim državljanima ili ne. Znači, ja nisam pozvao i nije trebalo da se vidim sa gospodinom Durovom ni kraj prošle nedelje, niti sledećih dana. Nisam znao da on dolazi u Francusku i radi se o nezavisnoj akciji pravosudnih organa Francuske. Tu imamo sudije i nezavisna tela koje su organizovala transparentno ovu akciju. Kada govorimo o davanju državljanstva gospodinu Durova, koliko se ja sećam, to je bilo 2018. godine i ja se potpuno stojim iza te odluke. Radilo se o strategiji gde smo želili da omogućimo ženama i muškarcima, sportistima, umetnicima, koji nauče francuski jezik, koji razvijaju inovacije i kada oni žele da postanu francuski državljani, mi smo im davali. Ja sam dao državljanstvo gospodinu Durovu, koji je naučio francuski, kao što sam dao gospodinu Špigelu, preduzetniku američkom, kao što sam dao državljanstvo nekim sportistima, umetnicima, i mislim da je to nešto što je jako dobro za našu zemlju. I nastavit ću to da radim svaki put uz poštovanje pravila koje sam ovde pomenuo. Ništa više o tome ne znam i normalno je da ne znam više o tome, jer se radi o državi prava gde pravosudni organi su nezavisni.